predsednik Rusije izrazio nadu da će se vakcinacijom poboljšati situacija na bolje. Ruske vlasti neće na silu zadržavati građane koji žele da provedu odmor u inostranstvu ili putujući po Rusiji, ali bi svaki ruski državljanin trebao da zna situaciju sa COVID-om u drugim zemljama, rekao je predsednik Rusije Vladimir Putin. On je rekao da su neke zemlje gdje turizam igra veliku ulogu u ekonomiji već saopštile da su otvorene za turiste. Naravno, ne smemo i ne možemo da zabranimo nikome da putuje, niti ćemo to uraditi. Oni koji hoće da idu u inostranstvo neka idu, poručuje Putin. Putin je apelovao da građani posebno obrate pažnju šta se dešava u zemljama na jugu Evrope. Ovo je vrlo teška situacija i ne popravlja se, ocenjuje Putin.